Zdravo Marko, dobroveče. Ćao. Drago mi je što si deo Telenor i Bookmate festivala Dani digitalne knjige. Reci mi Takođe. šta trenutno čitaš na Bookmate-u? Trenutno na Bookmate-u čitam jednu zbirku kratkih priča, zato što mi je super što recimo tu zbirku kratkih priča mogu da pročitam ili u prevozu ili u taksiju ili na poslu, ali to neću nikom reći. Tako da to čitam na Bookmate-u, super mi je opcija ako ne čitam roman, jel konkretno čitam zbirke kratkih priča i taj neki fazon dok recimo kod kuće čitam roman veliki u fizičkom obliku kako kad. Da. Kako je došlo do tvoje saradnje sa Bookmate žurnalom i šta si ti naučio iz te saradnje? Ja sam, mislim, imam svoj sajt na kojem već godinama pišem recenzije, knjige i tako dalje. Dobio sam poziv da učestvujem u ovom projektu Bookmate Journal, koji mi se zapravo dosta dopao. Mislim, ušao sam u celu ovu priču zato što verujem u nju, ne zato što sam hteo da se, ne znam, pokažem ili jel, da dođem do nekog većeg broja pratilaca, nego jednostavno stvarno verujem u taj portal. Sviđa mi se ideja koja je generalno stoji iza svega toga. Naučio sam, šta sam naučio? Naučio sam da postoji dosta ljudi kojima se mišljenje naš ne slaže s mojim, ali opet naučio sam da cenim to mišljenje i naučio sam da ga poštujem. Nije da pre nisam daleko od toga, ali jednostavno sam taj žurnal je mesto na kojem možemo da čujemo različita mišljenja, opet svako od tih mišljenja ima svoje argumente zašto je tako. I mislim da je to dosta bitno, posebno u svetu danas gde svako ima svoje mišljenje, svako ima pravo da ga jel iskaže. Bookmate žurnal je mesto gde će svako da iskaže svoje mišljenje, odnosno mi koji čitamo te neke knjige, ali opet ćemo da ga argumentujemo zašto je to naše mišljenje. Mislim da je to jako bitno. I kada sedneš da pišeš tekst za Bookmate žurnal, koji je tvoj glavni motiv za pisanje istog? Šta je to glavna poruka koju želiš da preneseš pisanjem tog teksta i zbog čega baš odabiraš određena dela o kojima ćeš da pišeš? Glavna stvar koju ja pokušavam i želim da uradim jeste da tu knjigu koju ja čitam i koja se meni dopala ili do nekada dopala preporučim ljudima koji imaju isti čitalački ukus kao ja. Ljudi koji nisu i koji ne čitaju možda previše ili se ne bave book blogingom ili tim nekim poslom, ne shvataju da, isto kao kad je reč o filmima, nije samo preporuči mi film. Moraš da znaš šta to ti tačno voliš, ne voli svaka osoba isto, jel? Tako da je moj cilj da to kažem ljudima i da kažem zašto se meni konkretno određena stvar svidela i kome bi se mogla svideti. Zato što postoji brdo knjiga koji se meni lično ne sviđaju, ali smatram da se nekima može svideti. Ja sam po profesiji profesor engleskog, u stvari predavao sam engleski dosta dugo i tu sam naučio da zapravo sve ima svoju publiku. Tako isto i svaka knjiga. I kad sednem da kucam tekst, to mi je odmah u glavi, zato što hoću da ljudi znaju pre svega kome bi se ta knjiga mogla svidjeti, zato što se neće svidjeti svakome, jel, ako kažemo ova knjiga je za svakoga, jer nije. Da, sigurna sam da i tvoji pratioci koji te prate dugo i sada prate tvoj rad na Bookmate žurnalu obično znaju šta od tebe mogu da očekuju u tom domenu i vole donekle iste žanrove kao i ti. Samim tim im odgovaraju i tvoje preporuke. Jasno. Jeste, jeste. U pitanju, mislim, uglavnom pišemo o savremenoj književnosti. To je neka postmodernistička savremena književnost koja je vrlo specifična i koja se mnogima ne dopada, mnogima se dopada. Znači, mišljenja su dosta polarizovana tu. Ali da, postoji dosta ljudi koji mi pišu i koji čitaju i članke na Bookmate žurnalu da se slože, ali da se ne slože s mojim mišljenjem, što da ne. Ali da, savremena književnost je taj neki žanr kom ja težim i ljudi znaju da će takve preporuke naći tamo. I koje su tvoje tri preporuke koje sada možeš da kažeš našim gledaocima kada je reč o savremenoj književnosti i knjigama iz iste? Pre svega bih pomenuo, dobro, ovo nije moja omiljena knjiga svih vremena, daleko od toga, ali recimo Kirka je knjiga koja je mene stvarno jako kupila i nju možete pročitati preko Bookmate-a, tako sam ja počeo da je čitam, zato što sam jedan dan
bio na poslu. Reći ću da sam bio u banci, to će bude šifra. I onda sam krenuo da je čitam zato što sam znao za tu knjigu, znao sam da je izašla, a nije mi bilo baš najjasnije šta je. U pitanju je prepričavanje grčke mitologije, odnosno lika Kirke, koji je jako je zanimljiva knjiga, vrlo interesantna meni bila, opet ima i taj neki feministički moment protkan kroz nju. Vrlo se brzo čita, može biti podjednako dobra i muškarcima i ženama, iako ima taj feminizam. Recimo, to je jedna od knjiga koju preporučujem svakako. Što se tiče drugih, pomenula sam Američki psiho, koji isto može na Bookmate-u da se nađe. I isto tako bih preporučio Petrin Venac od Dragoslava Mihajlovića. To je također jedna knjiga koju sam uzeo da čitam ne znajući šta me čeka. Mislio sam da će onako biti jedna sasvim solidna knjiga, međutim stvarno me oduševila i recimo eto te tri knjige svako može da pročita i mislim da će im se dopasti. Jesi li imao prilike da poslušaš neku audio knjigu na Bookmate-u? Na Bookmate-u do sada ne. Ne zato što mi se nešto ne dopadne, nego jednostavno nisam osoba koja će sada sedi i da sluša audio knjige, zato što uvijek imam nešto drugo što bih pre jel radio. Htela sam da poslušam Sitničarnicu kod srećne ruke Gorana Petrovića, recimo one audio knjige na Bookmate-u i također Bookmate Originals Dejana Stojiljkovića, koji mi je sjajan, ako se ne varam, on je čak bio i producent ili scenarista na Senke na Balkanom serija. Tako da verujem da će njegove priče biti sjajne, posebno ako sad krene ako krenu priče u epizodama, mislim da će onda to onako baš biti pun pogodak i to će svakako onda da poslušam. Pomenuo si ranije te kratke formate koji su svakako dosta inovativni samim čitaocima. Kako si se ti navikao na to da ti knjiga proleti, ako tako slobodno mogu da kažem? Ako pričamo o kratkim pričama, odnosno zbirkama kratkih priča, to je nešto što postoji već, odnosno pripovetke, kako se to zapravo zovu, a ljudima je jako čudno kad kažeš pripovetke, zato što odmah asocira na tipa nešto dečije, što je potpuno ono besmislica, ali te kratke priče, te pripovetke su sjajna stvar, ja ih jako dugo već volim, a one tek sad polako postaju kod nas malo popularnije, zato što mislim da ljudima, ako nije roman, onda je, jel, automatski nešto što možda ne valja. Meni je to sjajno zato što je nekako ti dočara celu priču mnogo više. Kratka priča se pročita odjednom, znači kratka priča se ne prekida kao roman u nekoliko dana, pročita se odmah i otprilike od 20 do 100 strana, ništa nije duže i mislim da se mnogo bolje može doživjeti sama priča. Tako da je moja preporuka svima da krenu od kratkih priča, recimo ja se uvek upoznam sa piscem preko neke kratke priče, pre nego što uzem njegov roman u ruke, čisto da vidim da li to meni odgovara ili mi ne odgovara, posebno ako je neki bitan pisac, jel, koji je pisao neke velike romane. Tako da je moja preporuka da bilo koja zbirka kratkih priča može biti sjajna. Recimo, preporučio bih na Bookmate-u 10. decembar, što zove kratka priča, ako su gledalci gledali Black Mirror seriju, ne znam jeste i gledala Black Mirror seriju, jesi, sjajna je. E pa 10. decembar je donekle zbirka priča koja bi, kad bi se izrežirala, bila Black Mirror. Pročitaj bar neke stvarno su super, vrlo su apokaliptične, dosta te onako nateraju da se zapitaš. Vrlo su specifične, ali eto, na primjer, zbirke priče imaju tako te neke svoje žanrove i svako njima može da se nađe, to je meni strava. Da, pripovetke. Dakle, tvoje preporuke pripovetke, tako je. Idu za pripovetke. Baš sam pre neki dan na Instagramu je bila ta polemika u komentarima ispod mog posta da li se kaže pripovetke ili kratke priče. Ja sam navikao kratke priče zato što smo na fakultetu, profesori su nam govorili da je to kratka priča. Na srpskom jeste to pripovetka, tako da kako god čitajte, a zovite hvala, kako hoćete. Hvala ti mnogo, Marko, na ovim predlozima. Svakako da si sada na neki način približi upravo pripovetke svim čitaocima i važnost čitanja istih i da i to u stvari jeste zanimljivo. Hvala ti na ovom lijepom razgovoru, puno te pozdravljam i čujemo se nekom drugom prilikom. Hvala tebi. Ćao. Ćao.